Duhu Tvojemu moću usliši. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Ukojeni duše, usluga sluge Božjega, Zorana Ježe, prosimu svakomu sogrešenju, voljnom uže i nevoljnom. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. U naš učini dušu jegom, ili že pravilni upokojaju se. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Milosti Božja i carstva nebesnog i osaljenja grehov, sogrešeni jego u Hristu.